Dobrodošli u tabloid. Možemo reći danas jedan muzičko-porodični raspevani tabloid. Je li tako, Saša? Jao, da li znaš ti koliko sam ja njih prizivao? Kaće, koliko pričam o njima, kako su divni ljudi. I pitaju mene, nije valjda da će da oni potegnu čak iz Strumice za Novi Sad? I to bend ceo. Ceo bend Jupiter sa njima još, dakle, Lenče Kukić i Goran, Goran Kukić. Bend je Jupiter. Jupiter je, inače, da ti kažem, srećna zvezda i trenutno se nalazi u znaku strelca, samo da znaš. To je sve dobro. Sve je jako dobro. I Ivan Kukić, njihov sin koga ćemo predstaviti, koji je u Novom Sadu doživao pre mesec dana stravične ovacije, a vidjet ćete zašto i kako. Međutim, to su naši junaci iz serijala Nikad nije kasno i za početak, to je jedan jako romantičan par koji peva ljubavne pesme. Ja sam želao, Milice, da ti otpeva jednu pesmu. Lenče, koju pesmu ćete da otpevate Milici? Evo, kao za dobrodošlicu, Ljubi me i glava da gore. E, ta poruka, to su nekada pevali, jel tako, Senka i Zafir Hadžimanov. Prevedi nam malo tekst, prosto, razumemo i dobro makedonski, nego da Milica čuje šta je tema tog teksta. Koja emociju nosi pesma? Da, to je ljubavna pesma. Inače, u prevodu bukvalnom strofa kaže nađi mi nekanuta suza. Jao, divno. Dari mi neiskazana reč. Aha, fenomenalno. Kako veš, dari mi ne... Čućemo. Čućemo sada. Ćete to bolje otpevati, verujem da ćete nam dati emociju kroz tu pesmu. Hoćemo, a prevod ćemo posle. Baš. Hvala na ovoj pesmi. To je baš bila moja muzička želja. Ja ću vas, draga damo, pardonirati za ples. Vi znate šta je tradicija ove naše emisije. Izvolite. Hajmo. Najdi mi nekapneta soza, dari mi nesonuvan son, kaži mi eden ubav zbor, zapej mi nezapejan por. Kaži mi eden ubav zbor, zapej mi nezapejan boj. Izgrej mi zlato-žolto sonce, sokri me nekoj skrijen kat, vrati mi ludo mladi snagi, bakni me kako za prv pat, vrati mi ludo mladi snagi, bakni me kako za prv pat. Nogu dmi, prebrodi v meni je, kako čun na nemirno more. Nasmej se na vetro što vije, smej se na vetro što vije, ljubi me i glava tako.
izgrej mi zlato-žolto sonce, sokri me v nekoj skrijenka, vrati mi ludo mladi snagi, bakni me kako za prv pat, vrati mi ludo mladi snagi, bakni me kako za prv pat. Mnogo dni prebrodi v meni je, kako ču Joj, hvala vam što ste mi ispunili ovu muzičku želju. Divna, toliko divna puta pesma. Ste mi uživo to pevali. Ja vas volim što radim ovu emisiju, zato što prosto tabloid je regionalni brend već 22 godine od Vardara do Triglava, ali kada odem na Ohrid, kada odem u Skop, tu je posebna popularnost. Tu se kafa dobije, tu ljudi časte, slikaju se i to. Međutim, ja sam bio na jednom fantastičnom koncertu. I stvarno ja taj nisam znao podatak, iako spadam u novinare koji su informisani. Dobro. Vlatko Stefanovski je, čini mi se, uradio jedan od najboljih koncerata ikada u Novom Sadu. I tada je imao goste iznenađenja, to je bio vaš sin Ivan. Ja uopšte nisam znao da je to vaš sin, da vi imate toliko... Mislim, vi ste mladi ljudi, mlada žena, svaka čast, na vreme ste počeli, ja mislim, ne... Ovo ja malo sam... Ali šta je Vlatko Stefanovski rekao za Ivana? Za Ivana je rekao da je najtalentovaniji mladi muzičar i pozvao ga je kao gosta i zaista kad od takvog virtuoza dobijete takav kompliment i poziv da budete gost na koncertu, to nešto znači kad je neko mlad. Koliko je Ivan zapravo? Ivane, koliko imaš godina? 21. 21, dakle... Čak i mlađe tabloide. On je mlađi od tabloida. Tabloide ima 22, a Ivan ima 21. Međutim, naš majstor fotografije, Bojan Ognjanovac, ma ne bi bio to što je bio sve ove godine u emisiji Tabloid, da nije zabeležio taj trenutak. Mada je pesma fenomenalna. Moja mama se zove Jovanka i ja jako volim Jovano. Evo kako to Jovano Jovanke zvuči i kako je Ivan napravio fantastičan rezultat, odnosno doživeo ovaciju u Srpskom narodnom pozorištu. Da vidimo snimak.
Jovano, Jovanče. E, to moram reći da mi jeste stvarno omiljena pesma. Baš nisam imuna kada čujem Jovano, Jovanke. Kako se ti, Jovana, osjećao na sceni sa Vlatkom? Pa to je iskreno jedan fenomenalni nastan i nešto... baš nešto fantastično za jedan muzičar. A, baš sam srećan i baš mi je čast što se to baš meni dogodilo. Što sam imao tu čast da sviram sa maestro Vlatko Stefanovski. Kako je došao do te saradnje? Došli smo do saradnju preko jedan naš kolega iz Strumice. Tako smo došli u kontakt, pa Vlatko me pozvao kod njega da probamo nešto zajedno. Probali smo, prošlo je neko vreme i tako on dođe do ideju da me pozove na koncert u Novi Sad. Ali ti si zapravo i odabrao u Beogradu, da je tako, da studiraš muzičku produkciju, je li tako? Da. Ti si budući muzički producent. Kako bih ti rekao, puno nastupaš, puno radiš, da, puno posla ima, je li tako? Kako je u Beogradu? Tako je, u Beograd je super. Akademija je isto super. Studiram muzičku produkciju i dizajn zvuka. To je sad sa Vlatko nešto novo za mene, nešto drugačije. Isto ta saradnja ide dalje. Sad smo prošlu nedelju imali isto koncert u Skoplju, Makedonska filharmonija. Sad u nedelju imamo još nešto i polako. Sve onako ide kako treba. Jel vidiš ti kako mi imamo mladu, talentovanu decu koja imaju neki svoj cilj iz emisije, emisije to. Lepo što promovišemo u tabloidu. Ovaj moram da našu Lenče pita mama. Lenče, vi ste mlada mama, čini mi se, tako velikog sina imate, a ono, nećemo da vam u godinama, ali ste mlada mama, moram tako da kažem. Kakav je to taj osjećaj? Pa ja mogu javno da kažem, jer već kad sad učestvujem u Nikad nije kasno, tamo moraš da kažeš godine. A moraš da kažeš godine? Hoćeš, neđeš, moraš. Ja inače sam 42 sad. 42? Da. Samo je toliki sin. I jel tako? Inače nisu me primili ranije, sad imam 42. Tako da... To je neka donja granica, ali tako? Da. Tako je. A je, nisam znao da postoji. Aha, znači to postoje. Mlada sam mama, postoje, da. Mlada sam mama, jer me Goran, kad sam imala 18 godina, tako nekako lako prevario. Kako te je prevario, kaži mi? I ušli smo u brak. A i taj šarm i dalje traje. E, tako je. Ta neka hemija, to se osjetilo na ovom nastupu. Zajedno smo, da. Da. Da li ste vi imali tremu? Htjela sam Ivana da pitam kada je nastupao sa Vlatkom, da li je tu bilo treme? Verujem da jeste. Ali kako se mama osjećala? Ja sam bila u publici sad kad je bio koncert. Došla sam sa Ivanom. Da ti kažem, ja sam bila uzbuđena jer nekako mi sve prošlo za jedna minuta. Nekako sam se, jer ja sam od dete na scenu, znam, poznajem scenu, poznajem energiju od scenu prema naroda, znaš, ali nije isto kad si ti i kad ti dete svira. Inače sam bila uzbuđena i nekako posle kada je završilo, Ivo me pita kako je bilo mama. Ja u stvari ne znam kako je bilo. Stvarno. To je za vas bilo kao san. Za par sekunde... Da, kao san. Da, onda sigurno je bilo dobro. Kada da, i posle nikako... kad smo gledali vaši snimak, pa nešto sam i ja snimala, i posle smo mi tako razmotrili stvar. Dobro, posle videli smo kako je, da je bilo. Stvarno uzbudljivo. Da. Nekako kad je Vlatko najavio Goran, ovaj Ivan, kad je izašao na scenu, i nekako su ljudi u publici očekivali, sad ajde vidimo ono mlado dete, Vlatko je dobro rekao 20 godine, koliko ima, i svi su nekako bili čudni i zamišljeni šta će sad da se desi. Ali kad je on odsvirao to prvo solo u Jovanu Jovanke, on mu dao, znaš, da odsvira solo parti u Jovanu Jovanke. E, tad je publika... I, Aleksi, ti si bio tamo. Ja mislim, ja sam kaži bio... Kaži kako je bilo. Pa vidi, slušaj, ti si se meni javili, ja to uopšte nisam previo. Ja sam bio u Magnovenju. Da. Ja on je meni odmah poslao taj snimak. On je snimao, ja sam snimao to telefonom i za mene je bilo... Ja vičem ovako, Aleks, i Aleks mene gleda. I on u stvari ne očekuje šta ja u stvari tražim sad tu. I posle kaže, Lenče, ja sam skontao da je Ivan vaš sin. Tek posle. Da. Nego me interesuje, Lenče, kaži mi, molim te, na šta si ti pala kada hvale gledaoci serijale, kad smo imali onu čuvenu Neklepeći na nulama, uopšte jako hvale Goranov glas u sistemu, da on
to ono peva kao Tom Jones, ono, ono pesme Lea Martina levom rukom. Znači, čovek koji ima jedan fantastičan glas i fantastično. Kaži mi, molim te, kako se udvara u ono vreme. Sad znamo ovi mladi, Ivanu je lako, to sad ide namigivanje preko Facebooka i preko Instagrama. Sad je lako udvarati se. Ako to kažem, to znaš Goran kako će ti izađe. Ako to kažem, on je onaj bas, onaj glas, pa znaš to kako... Jo, ljubavi moja, to ja sad ne mogu da kažem. Kurac je tvoj, kurac. Ne, mi ide. Daj, ja. Kaži samo se da čudite. Daj, molim te, ne kaže on kako to izgleda. Ajde, ja ne mogu da kažem s onoj debeli glas, mislim. Ma šta da kažem? To je bilo ljubav na prvi pogled. Je li tako? I traje. Da. I bila su romantična vremena, tako? Bile su igranke, bile su, ono, pa, mladi su pisali ljubavna pisma. Mi sa bendom smo svirali u jedan restoran, a Lenče sa svojim bendom je pevala u drugi restoran i u to vreme obično se, mi kolege iz Strumice znamo se dobro družiti, to je i do dan danas tako, podržavamo jednim prema drugima i ko završi pre svirku ide kod drugog benda da... Da podrži malo. Pa da, i da se družimo i ovo. On. I tako su oni dolazili kod nas, mi kod njih. I eto, rodila se ljubav. Rodila se ta hemija, što kažu sad. Koliko vam u vašem porodičnim odnosima i braku, i evo imate sina koji isto ide tim stopama vašim muzičkim, koliko to pomaže kada ste ista struka, kada imate iste teme i razumete jedno drugo? Mnogo. Mnogo. Jer mislim da retko su primer parovi koji mogu da shvate kakav je muzički život. Da li muškarci ili žene, bez obzira ko se bavi s tim poslom. A eto, to je i neka sreća što i ja i Lenče radimo isti posao i mi znamo kako i šta je i nama to nije nikakav problem. Mm-hmm. Tako da... Da se razumete. Uvek to je smo jako zajedno, dobro. Znači zajedno nastupamo, zajedno idemo na odmor, zajedno putujemo... Non stop zajedno. A, ajde, rekli smo da ćemo možda probati s intonacijom s telefonom, a nema, ja sam siguran da vi imate svi apsolutni sluh. Ja bih voleo, moja ekipa i montažer i snimatelji, ja imamo jednu omiljenu pesmu, ona kaže Ne dire moju ljubav, ja nisam stigao da naručim to, ali... Želim to Milici da poklonimo sada a kapela. Da li ćemo odmah probati? Dođite, momci. Dođite, to mora još dva glasa. Može da dođe. Hajde, momci. I sad vi znate ko da dođe. Evo ko da dođe. Malo improvizacija. Možete slobodno, dođite ovde. Ajmo. Sedite pored nas. Do, evo, pored vas. Sedite. Eto. Malo improvizacije, ali... Jedna strofa, a? Yes. Jedna strofa. Može. Mora umiriti ja da čuje pesmu. Ajde. Jedna strofa i ja zadovoljna. Se mogu ja da sednem da ja budem pevač? Ajde, za Milicu. Je li može? Ajde, može. Di si stari prijatelju, sidi kraj mene. Vidi ja sam ljubav tvoju, noćas bez sebe. Ne govori ništa na nju, ja još volim nje. Ne diraj mi ljubav moju, ne mogu bez nje. Ne diraj moju ljubav, ne diraj moju ljubav. Previše je suza bilo u životu mom. Da vrime rane liči, ne mirim se sa tim. Samo ona može moju sreću vratiti. Znam da samo ona može moju sreću vratiti. Ovo se zove...
bez probe, totalna improvizacija, ali po tome se i poznaju pevači, umeš li ili ne umeš li da otpevaš kad je taj trenutak. Prosto... Ovo je jedan od najlepših poklona ikada za mene. Ja sam... Jel možemo i nešto makedonsko? Ajde, samo kratko, pa će Vlatko Stefanovski da svira. Bar Jovano Jovanke. Jel bilo, ajde, Jovano Jovanke, bar može. Ajde, samo to. Može samo je. I refren. Jovano, Jovanke, kraj Vardarod se mori beloplatno, beliš, beloplatno, beliš dušo, srce moje Jovano. Kraj Vardarod sediš, mori beloplatno, beliš, beloplatno, beliš dušo, srce moje Jovano. Prilog Vlatko Stefanovski, pa će onda da nam Goran peva svoju veselu pesmu. Vlatko Stefanovski, intervju. Kakav je taj osjećaj kada vam publika prosto ne da odete sa scene? Vrlo dobar. Vrlo, kako da kažem, hrani vas, to vam daje energiju, to vam daje krila. I... Ali pritom prepoznaju ljudi šta je iskreno, šta nije, šta je iz srca, šta nije. Ja sam stvarno probao sve da im dam večera, sve što umem, što znam, što sam u prošlosti radio, hitove, pesme, improvizacije, sola, ovakva, onakva, sve sam probao da im... Folklor, sve što znam sam im ponudio. I publika je to vrlo rado prihvatila. Malo ljudi ima hrabrosti da se... da uzme jednu gitaru akustičnu i da se oproba pred ovakvom publikom. Ali evo, ja sam dovoljno drzak i dovoljno hrabar da to napravim. I verujte, gdje god sam svirao solo je bilo ludo i nezaboravno. Jer ljudi, jer ako nemate dovoljno fokusa, ako nemate dovoljno koncentracije, ovaj brod tako lako može da potone, da se više nikad ne vrati na površinu. Ali fokus, emocionalna koncentracija, ne samo mentalna i fizička, nego emocionalna koncentracija, držati emocije na visini toliko dugo koliko je trajao koncert, ne sad, tipo dva. Vlatko, pomenuli ste da ste malo uspeli da prošetate Novim Sadom, da ste bili ispred studija M. Studio M, Lebi Solo, snimali ste albume tamo. Tako je, tako je. Pa mislim, to je meni mladost moja i moja uzbuđenja na početku karijere. Tu smo snimili prvi album za 3 dana. Ali bilo je razumevanje od urednika tadašnjih, da ih ne nabrajam sad. Anđelko Maletić, Vitomir Simurdić, Bogica Mijatović. To je bila jedna ekipa entuzijasta koji su nam puno, puno pomogli. I ja sam im večno zahvalan na tome, jer su pokazali nekako razumevanje, ljubav, namigivali su tom našem bendu Lebi Solo, namignuli su i rekli su, ajde dečki, ajde, izvolite, da. I mi smo svirali, nakon toga snimali, nakon toga bili pozvani na Subotički festival i onda je sve krenulo. Više je bilo tsunami, teško je bilo pratiti sve što nam se događa. Srca sve zaključile, a ključ od svega vrlile.
Vlatko, Lepi sol 20 godina je grupa radila i tamo negde 90-ih vi krećete u solo karijeru. Vaš sastav trio vas ponekad prati i to je saradnje sa Miroslavom Tadićem. Kakvo je sad to neko iskustvo bilo za vas, nešto potpuno, bar ovako nama koji smo voleli i slušali Lepi sol, potpuno neka druga priča? U svom životu sam se bacao u hladnu vodu i preuzimao rizik da odem u nešto što nisam radio, u neki novi eksperiment, u neki novi projekt. Tako sam stigao do simfonijskih orkestara, tako sam stigao do big bendova, do gitarskog dua sa Tadićem, do albuma, legendarnog albuma Kruševo, tako sam stigao i do Londonskog simfonijskog orkestra. I nakon svih tih gužvi, svih tih eksperimenata, traganja, lutanja, probavanja, uspešno, poluuspešno, neuspešno. I onda nakon toga sam svega, nakon cele te gužve sam, evo, odlučio da sviram i solističke koncerte. Da mogu sam da se obratim publici, da sam pritom dovoljno, da imam dovoljno samopouzdanja da to radim. Jer to je stvarno jedan klizav teren. Strašno klizav teren. Uspešna, dugo traje i koliko je teško negde održati sad taj neki nivo, taj neki standard koji postavljate, jer mislim da svaki put idete za stepenicu više. I da li imate neke devize nečeg čega se uvek držite u životu? Deviza, ono čega se držim u životu, to ne govorim verbalno i ne pišem, ne zapisujem nigde. Držim se do toga da budem iskren u onome što radim. Znači da nikako da ne razmišljam o tome da li će nešto biti uspešno ili neuspešno. To me uopšte ne interesuje. Mislim, naravno, drago mi je kada nešto, neki moj projekat doživi uspeh, to mi je stvarno drago. Ali pritom, kada nešto pripremam, kada radim, onda konsultiram samo svoju intuiciju, svoj talenat i svoj ukus. Ako se meni nešto sviđa, to je to. Znači, ako... I sve dok se meni ne dopadne, nije dovoljno dobro za publiku. To je kao kad sad sam ušao u kulinarstvo polako, pa sad kao da pečete pitu ili gibanicu. I onda polako koketirate sa vatrom, malo gasite, malo palite, malo dodajete, malo pokrivate sa staniolom, malo otkrivate, malo korica, malo premažete puterom, bacite malo hladnu vodu. Znači, odmeravanje svih elemenata i poteza koje preuzimate da bi završili neki projekat. Onda treba nešto da odspava, da prespava, treba nešto da se presluša, treba nešto da se prebriše, treba nešto da se baci, treba nešto da se iznova napravi i tako, tako, tako. Ali moja osnovna deviza je stvarno da se ne isfoliram ni u čemu. Jer ja ne volim folirante, ja ne volim da me neko laže. Ja volim ako neko piše knjigu da mi je iskreno napiše i da je pročitam i da budem sretan i zadovoljan. Isto ako pravi film, ako pravi... Jer ono što je koketerija za publiku, mene to ne interesuje. Znači ono, celokupna moderna pop muzika je koketerija. To je ono kako se uvući publici, kako je prodati raznorazne gluposti. To me ne interesuje. Ja sam odrastao uz Beatlese, uz Bob Dylana, uz Eric Claptona i Jimi Hendrixa. To su veličine nedostižne za današnje standarde. John Lennon, ej, izmisli mi ga ponovo. Ne. Ej, izmisli mi ga. Dylan neke živi zdrav, ono je giant, gigant. Dajte mi još jednog Dylana, ej. From the heart, iz srca. Nemojte da mi fabrikujete muziku koja se prodaje da bi sa mobilnih telefona imali šta da slušamo. Mislim, no, not for me.
ja sam već dovoljno u godinama da ne moram nikakav kompromis da prihvatam. Ne, a i da pravim, ne moram. Mogao sam ja sad ovdje da ošarenim ovu scenu, da zovem goste, da zovem, da bude glamurozno, bombastično, da zovem ženske u mini suknjama da igraju, da vrte. Sve može, ali ne mora. Može samo ovako, straight from heart to heart. Čuknjivo drvo, danas u tabloidu Makedonija u srcu. Evo prilike da čujemo jednu vašu novu pesmu, vašu i vašeg benda, tako Jupiter. Eto prilike da predstavimo bend, s obzirom na to ste toliki put prevalili do Novog Sada i do tabloida. Da, evo ovako. Znači, solo gitara, Goran Alić, klavijature, Goran Micev, bas gitara, moj brat Zoran Kukić. I fali porodični. Nam još bubnjar koji nije mogao doći, ali... Biće drugi put. Predlog, inače, samo da kažem za Lenče, za sljedeći put. Imam dva šlagera koje volim. Makedonski ritam je koristila Đurđica Barlović u jednoj pesmi koja kaže Zaboravi me, Gorane, i da otpevaš jednu od Ljupke Dimitrovske Nisam se kajala. To za sljedeći put. Gotova, sada, upamtila sam pesme. Si ti pripremio nešto specijalno za Milicu, blizančicu. Danas je sve za mene. Jupiter, planeta te štiti, planeta sreće. I jedna pesma o vesele, ima nekog i vojvođanskog ritma. Da, ima takvog primesa. Ima... Znači, reč je o pesmi Ružo Ružice. Dobro. To smo prošle godine mi izvadili tu numeru, ali ove godine izlazi ceo album. I ceo album je u tom fazonu malo tamburice, malo kontrabas, malo... Od svega pomalo. I ajde sad samo da kažem posle te pesme o Ružici. Imamo jedan snimak, znači ostvario sam apsolutni rekord na društvenim mrežama sa vašim pozdravom. Vi ste to proširili, proširili su ljudi, Klapa je također proširila, proširio je gospodin Žigmanović. Znači mi smo 930.000 imali... Objava, jel tako? Dakle. Apsolutni rekord za pesmu Ne klepeći na nulama. A znači nismo oni koji kupuju YouTube, nismo oni koji potkupljuju Facebook. Znači imali smo apsolutni rekord. Pa bi ja voleo da se posle te pesme setimo tog čuvenog nastupa Ne klepeći na nulama, a na jednom salašu smo zapravo, tu se rodila ta ideja, spontano. I sreta. Dobro. Znači, prvo Ružo, kako ste rekli? Da, Ružo Ružice. Ružo Ružice i onda Ne klepeći na nulama, da vidimo ponovo to, da. Izvolite. Zvolite. Kod sveca polja, prilika je sad najbolja, po stoti put. Dajem ti znak, dok sviraju tamburaši, veselo je svih smo naši, ruku mi daj. I zapevaj, i zaigraj, hej, ma bit će sve okej, okay, jer život kao reka, prolazi ne čeka. I zaigraj, hej, ma bit će sve okej, okay, zaboravi na sutra, daleko je do jutra. Misli tebi lete, nisi dete. Ružo, moja ružice. Pogled luda oko struka,
moja ruka, žaru opusne vrele, koja muka, hej. Ja sa tugom hrpom laži, a srce još te traži, da dođeš mi u zagrljaj. Dok sviraju tamburaši, ja još tražim te u čaši, ko nekada. Ruku mi daj i zaigraj, hej, ma bit će sve okej, okay, jer život kao reka prolazi ne čeka. I zaigraj, hej, ma bit će sve okej, okay, zaboravi na sutra, daleko je do jutra. Ružo, moja ružice, ko te ima, taj te nema, ove misli tebi lete, nisi dete. Ružo, moja ružice, pogled luta oko struka, moja ruka, žaru opuste vrele, koja muka, ej. Žijali si ko te ima, taj te nema, ove misli tebi lete, nisi dete. Ružo, moja ružice, pogled luta oko struka, moja ruka, žaru opuste vrele, koja muka, hej! Pozdrav tabloidu iz Subotice. Oh,
jeste emisija u znaku pevanja, igranja. Ja mislim, nismo ništa ni pričali, mnogo. Ja, Bože, nismo pričali. Toliko nas je ponelo. Ja mislim da ste vi ovde sad ugovorili neki angažman za Evroviziju. Jesmo li? Tako je jeste. Nekako, kad sam videla da mi tako lepo izgledamo svi zajedno, a, Sale, ti ideš s nama, nema šta da mislim dalje. Ti nekako se uklopiš s nama u Jupiter, mi te vodimo sad s nama. Odlično, Anica, ona non stop boće na karaoke, ja to ne mogu da ispratim. Svaka subota karaoke. Neću da vas posvađam. Evo rešenja, da se mi ne bismo posvađali, Goran, evo, vodi i idemo mene. Idemo komplet. Rešeno, komplet, dobro. Lenče, reci mi, šta ti je želja? Pa evo, ovako, javno. Znaš, kaže, obično, kad odeš u Ohrid, pa baciš tamo onaj bunar želja, baciš to, ispuniti se želja. Tako sad ti reci javno tako želju. Tako i u tabloidu isto. Ako ali se ovde na vas kaže želja, znači, ona se ispuni. Se ispuni. Evo, ja stvarno hoću da svi zajedno uradimo jedan koncert na toj, u prelepoj sali gde smo bili kad je Studio Vlatko M. bio. Tako je. I da u Srpskom narodnom pozorištu. Da uradimo jedan koncert i ja sam osetila da tu ima prelepa publika koja razume šta je dobra muzika. Eto, to mi je želja da zajedno Jupiter, Aleks i Milica budete, da budete s nama, da uradimo jedan lep koncert sa raznovrsna muzika. Da, mora bude popa, oduševljeni smo. Sve pomalo. Ovaj, Goran, pretpostavljam album, je li tako? Da, mi smo pri kraju sa... Pri kraju sa spremanje albuma. Znači, negde krajem maja, početkom juna, biće promocija i obavezno bićete pozvani. Samo za naše rođendane. Nam dragi gosti. A to je inače u periodu blizanaca, tad je najbolje da kažem. A promociju ćemo da radimo u Strumici. Moram da ti kažem da je to jedan fantastičan grad, pun istorije, a pošto vi znate da ja volim da jedem, poznat je po svojim specijalitetima riba iz Strumice i to. Ima, Dojran nam je također na 40 km, a dojranski šaran je nezamenljiv. Je li tako? To treba da se proba. Spremajte se. Kao muzički producent, evo video si ekipu koja se kandidovala za jedan festival, pa možemo da idemo i na Ohridski festival. Šta kažeš ti za nas ovako? Šta mi mogu da nas upakuješ kao muzički producent? Kako nas vidiš u budućnosti? Znači, može, ekipa je fantastična. I idemo svi zajedno. Jel idemo pop, idemo folk ili idemo etno? Šta ćeš kao muzički, ili rap, šta ćeš kao muzički producent za Ohridski festival da preporučiš? Uradit ćemo nešto interesantno. Dobro. Krčkaj pa nam samo javi da si pripremio pesmu, a mi nas ište da vežba koreografiju. Znate koja je dobra emisija, dragi gosti? Kad protrči. Hteo sam da mi što više pevate i recite mi za kraj, da li zaista nikada nije kasno u životu da čovek radi ono što voli i da živi sa ljubavlju u srcu, Lenče? Jer nikad nije tako kasno? Tako je, tako je. To je prava reč. Kad voliš nešto da radiš, ne znam šta god bilo, za ništa nikad nije kasno. Jer nikad nije kasno slažem za ništa? Slažem se ja s tim i osetio sam na svoju kožu. Znači, kad su me zvali da idem u taj serijal, ja sam se malo razmišljao. Da li da idem, da li, jer poznaju nas u Makedoniji, ali s druge strane, ne zna nas šira javnost Balkana i bivši i u prostor. I prihvatio sam i zaključio sam da stvarno nikad nije kasno. Nikad čovek ne treba da krene ruku od posla što hoće da radi. I... Niste zažalili što ste ušli u tu priču? Ne, niste. Super. Ivane, ja sam ponosan. Nikad nije rano. Za tebe moram da postavim pitanje. Ne, nikad nije rano da odeš kod koncerta na Vlatka Stefanovskog ili da počneš karijelu. Tebe nije ono nikad nije kasno. Da, on je na vreme se počeo. Samo da ga ja pitam, ko je stroži, mame ili tata? To baš me interesuje. A super su i dvoje. Ha, nisu kritični da kažu, ovo nije ovo bilo dobro, ruke sve dobro ili ima i kritika koje su konstruktivne? Pa dobro, to je normalno da ima neki savet, da ima neka kritika, da li pozitivna ili negativna, nema veze. Ali uglavnom su super. Imaš li ti tremu kada su oni u publici, kada sad znaš mama i tata su tu, moram biti, a ne smem da pogrešim ili ne? Pa ne. Ne. Onda su oni prava podrška, svaka vam čast. Jupiter, ne znam šta bih rekla, da. Polako odjavljujemo. Lenče, izvoli. Saša, za čas posla pobegne na podijum. Pa ja pobegnem, ja tako jurim, ja gledam tajming, šta mi se kaže iz režije. Nešto ćeš jako lepo da nam otpevaš opet. Milicu će da pogodi u srce, ovo je danas dan da gađa televizijska strela Amorova. A ja u tome najviše uživam. Kako se zove ta lepa pesma? Ova pesma je takođe makedonska i zove se Sakam da me kradaš.
ili kako bi došlo, hoću da me ukradeš. Da ukrade, tako? Moderno kidnapovanje. Ili je to ovaj... Da mi ukrade srce, ono, znaš, nešto tako, nešto da, ljubav nešto, je u pitanju. Da, emocija, da, nije to ljubav, ono, tipična ljubav. Krađa. Da. Nemoj ti sad... Da. To je sve u reči ljubav. Dobro. Dobro, uživat ćemo. Puno hvala. Meni bi baš bilo jako lepo, jako emotivno i hvala vam puno, sreće u daljem radu. Pesmu ste se predstavili, hvala vam mnogo što ste došli. Čak i Strumice u Novi Sad. I eto, vidjet ćemo se ponovo. A mi se vidimo ponovo sledeće nedelje u 14. Doviđenja. Sakam da te ukradem. Tako je. Jel' tako? Ja sam samo žena, silno vljubena.